Zlata. I evo ga. Danas, kao i svaki dan sunčan, vršimo testiranje motora Vambrovski. Ovog puta Elan GT 402, dva Chryslera, 45 i 35 konja. Hauba može da zavara. Ispod nje je 35. Sad ćemo vidjeti kako to funkcioniše. Samo da pokupimo instrument. Da pridržimo. I šta kaže instrumentacija? Evo ga, ima puno satelita, leti dan. Sateliti samo brekću. Da? Imamo. Imamo poziciju. Mi ćemo morati da jurimo trim, brate, ozbiljno. Vidjet ćeš sada. Morat ćeš ti malo ovamo ili malo tamo. Ako bi se nagrali na jednu stranu, beži na kombi. Može. Pali. Jel došlo vreme? Prvi je upaljen. Drugi je upaljen. Jel kreće? Start. Maksimalna brzina 50 km na sat.